Ne može oni bez nas, ni vi bez njih. Za mene nema nikakvu razliku, mene me interesuje da bude čovjek. Ružica i Remzi su dvoje poljoprivrednika koji se svake nedelje već više od deceniju sreću na pijaci u Labljanu, smeštene na samom skretanju od magistralnog puta Priština-Gnjilane prema Novom Brdu. Selo je mešovito, ali meštani kao i kupci i prodavci na njihovoj pijaci odavno su prestali da razmišljaju o tome ko se kako zove. Ono što ih muči jeste pandemija koronavirusa zbog koje je opala prodaja poljoprivrednih proizvoda, a oni od toga žive. Nemamo mi nikakve problemi od Albanci, ne mogu da kažem da imamo probleme. Ali osjeća se zatvoreno, nema, svi izbegavaju, neće da se susretne jedan sa drugom. A zašto mislite da je? Pa zbog korone. Zbog korone. Znači nema to veze s politikom? Ne sa politikom, ali ne smeš. Evo, ovde sedimo sa koleginicom, da kažem, zajedno prodajemo. Ne možemo bliže da se sastajemo. U muku imaju istu, ali nema koji da im pomogne. Nema koji da pomogne. Ni na Albanci, ni na Srbi. A mogu da opstane jer nema problemi, nema zašto. Svaki živi na svoje imanje i na svoju dedovinu, pradedovinu i tako. I nema nikakav problem. Šta bi bilo najpotrebnije sada ljudima ovde na Kosovu, poljoprivrednicima? Šta im je sada najpotrebnije? Neka finansijska pomoć, semena, ne znam, šta je najpotrebnije? Pa najpotrebnije je samo ovi koji su na vlasti, da ne gledaju jednu stranu sveta, zato što dele i poljoprivredne mašine i što dele žitarice i sve, gledaju to sve na rodbinsku vezu. Novica misli da ljude razdvajaju političari iz samo njima poznatih razloga, a građani iz bilo koje zajednice samo gledaju kako da prežive, da pobede siromaštvo i prebrode koronu. Pa živi se, ali boga mi sa velike poteškoće. Ova situacija je sad korona i nemaš prodaju, nemaju ljudi ni novac, financije i kod Albanca i kod Srba, isto je situacija. Teška ekonomska situacija je trenutno u čitavom svetu, ali je korona, verovali ili ne, donela i nešto dobro. Pokazala je i onima koji u to do sada nisu verovali da su svi ljudi, ama baš svi, jednaki. Ne bira ona, ne zna ni ko je bogat, ni ko je siroman, ni ko je političar, ni ko je na bilo koji položaj, ni ko je seljak, to uništava sve i tako. Samo to stvar ima dobro korona što ne deli ljudi među bogati i siromašni, naciju, veru, to sve, ona ne pravi razliku. A Ismail Idrizi, koji 60 godina živi u Gnjilanu, tvrdi da nikada nije razdvajao ljude po veri i naciji, već po ljudskosti. Priča da svake nedelje dođe u Labljane, ponekad nešto kupi, ali više navrati da se sretne sa prijateljima. Ismailjova poruka je jasna. Prvo da imaju zdravlje i da poštuju jedan drugome. Ako ne poštujemo između sebe, onda ništa nam ne treba. Treba da ima poštovanje između nas i da budemo sve lepo, da imamo jedan isti sporazum da imamo, da živimo i drugše ne može. Na svakom koraku smeh i šala, pogađa se cena, čuje se i srpski i albanski. Nemamo problemi nikakvi. Niko nas ne dira, nikoga ne diramo, sarađujemo lepo sa kupci i nemamo nikakvi problemi. Da budemo svi zajedno bratski, dobro, da se slažemo, da radimo međusobno, da se mešamo komšijski, ljubav jedna prema druga, a nema od svađe ništa. Samo rad može dalje, uspeh i dalje deci da pomognemo i da se živi. Za mene nema nikakvu razliku, mene me interesuje da bude čovjek i ne čovjek. Ima sve nacije. Kupci i prodavci, Albanci, Srbi, Romi i ostali iz svih krajeva Kosova. Kažu, mesta ima za sve, mi smo se odlučili na suživot, a zajedno se i može i mora. Bio što bio, to prošlo. Za svi. Za nijedan nije bio dobro. Ali to prošlo i gotovo, treba da se zmiri. Uvek su bili rate, ali na kraj mora se miri.